Gospodine Petroviću, ne mogu da komentarišem i ne želim da komentarišem šta je zasluženo, šta je nezasluženo. U fudbalu se broje golovi i vi ste postigli gol, Radnički nije uspeo, imali ste 10 igrača i ja vam čestitam na pobedi. Hvala najlepše. Evo ja ću da prokomentarišem iz mog ugla. Naravno, mi smo u prvom poluvremenu bili bolji, imali smo nekoliko šansi, da sad ne analiziram utakmicu, gde smo možda trebali da rešimo utakmicu. Da, imao i Radnički. U drugom poluvremenu je Radnički imao bolju, imao i više od igre i imao je izgledniju šansu. U nadoknadi vremena smo, što se kaže, ispleta srećnih okolnosti, dali smo kad smo imali igrača manje. Mi smo došli ovde da pobedimo. Radnički, znali smo da će to biti mnogo teško, jer Radnički je jedna odlična ekipa, uigrana ekipa, odlično vođena od strane mog prijatelja Marijana Živkovića, sa odličnim igračima. Međutim, mi moramo, nama je svaki bod dragocen i mi smo ceo pripremni period podredili ovoj utakmici, tako smo i formu tempirali. Tempirat ćemo i za celo prvenstvo. Naravno. I ono, moram da kažem, danas je malo i sreća pogledala da u tom zadnjem minutu rešim utakmicu. Da li je zasluženo ili nezasluženo, regularni je gol bio. Pišu se bodovi. Tako je. Iskoristio bih priliku da gradu Pirotu i fudbalskom klubu Radnički čestitam na ovom izvanrednom ambijentu i Radnički je zaista opravdao što je u ovom rangu i to je klub sa ogromnom tradicijom, dugom tradicijom još iz predratne Jugoslavije. Ono što hoću za kraj da kažem, poželio bih puno sreće u nastavku prvenstva Radničkom i da napomenem da je to ekipa sa posle Mačve sa najmanje golova primljenih, ovaj mi je 10. gol, jako dobra ekipa i šta da kažem, osim da sam srećan i zadovoljan. Jagodina je promenila dosta igrača, ovo nije onaj tim iz prvog dela prvenstva. Jeste, mi smo imali jednu turbulentnu godinu, promenjena je, otišlo je 13-14, ja i ne znam, ja sam došao u decembru mesecu, kad sam preuzeo klub, baš je bilo teško stanje, umeđu vremenu smo se konsolidovali, iz dana u dan je bila ta situacija sve bolje u finišu, u prelaznom roka smo uspeli da dovedemo 3-4 odlična igrača koje smo znali, koje smo pratili, koji su nam doneli određeni kvalitet, da ove mlade igrače koje imamo da mogu da se razvijaju i tako, ali nama je ovo, mi smo tek sada na 18 bodova, mi imamo, jako je teška liga, izuzetno je teška liga za igranje, 4 tima ispadaju, nama je svaka utakmica borba za opstanak dok ne obezbedimo opstanak. Dobro je za srpski fudbal da Jagodina, da tako kažem, da se vratite nazad. Biće teško, ali polako. Tako je. Srećno i sve najbolje. Ja vama zdravim, susreću, hvala.